Velikim poslednjim aplauzom Kruševljani su se oprostili od velikog glumca, Kruševačko pozorište od velikog prijatelja i kolege Marka Živića. Nažalost, sve nas je zatekla ta vest da je bukvalno integralni član našeg pozorišta. Veliki čovjek pre svega, onda i veliki glumac. Kako sam već rekao, čovjek, prijatelj, Kruševljanin, glumac, tim redom bukvalno. Neko ko je stvarno oplemenjivo sve ono što smo mi radili ovde, ko je stalno bio ovde, podržavao, trudio se da pomogne na svaki svoj način. Marko Živić, naš dobri čovjek, dobri prijatelj, ostaće velika praznina, ta njegova ogromna energija i snaga koju je svima davao i u svakom projektu koji je bio uključen, gde se maksimalno davao. Marko je bio takav da to nije radio samo u pozorištu, radio to i u prijateljstvu, i u ljubavi, i u porodici, i u svemu. Jednostavno čovjek koga ćemo sigurno pamtiti dugo, dugo i koji će zauvek ostati deo nas. Ostaje to da nastavimo da radimo, da se sećamo našeg Marka i da probamo da mu se na pravi način odužimo za sve ono što je on radio. Za nas, za Kruševac, za Kruševačko pozorište. Jer nije bilo razgovora, intervjua, bilo čega gde on ponosno nije isticao da je iz Kruševca i da je Kruševljanin. I u zadnje vreme se sve više i više vraćao zavičaju i sve nekako mu je više godilo da bude ovde sa nama, da bude deo i pozorišti našeg grada. Tako da, eto, stvarno, šta reći na kraju, nedostajeće nam. Po kojim ulogama ćemo ga pamtiti? Šta je ono što je obeležilo njegovu karijeru? Pa naravno, Marko i počeo ovde. Počeli smo zajedno, ne samo ja i on, nego i Vojni, i Sergej, i Nataša, i razni mladi glumci koji su Dom omladine počeli na sceni toj, gde smo svi nekako prve korake napravili, a Marko je nakon toga ovde i prve profesionalne korake pravi u predstavama Začaranom Agarence koje smo radili zajedno, Rock'n'Roll Joca, Don Juan, Protekcija, Komšije su krive, a i zadnjih deseta godina sigurno ono što je obeležilo taj neki period našeg pozorišta 1915. Dobrice Ćosića, Čekajući Godoa koji dan danas na našem repertuaru, 29. septembra smo trebali da učestvujemo na festivalu Mostarska Liska. Nažalost, bolest ga je sprečila da bude deo toga, ma kako mi je dogovarali da ćemo naknadno gostovati, nažalost, nije bilo moguće tada ni sada. Ali eto, to su neke stvari za koje on stvarno se založio i gde je ostavio trag i gde svi Kruševljani pamte po dobru, po talentu, po dobroti i po tome što je bio stvarno pravi čarapan. Čime ćemo mu zahvaliti na ovoj promociji našeg grada, najbolje promocije našeg grada? Pa eto, ja se nadam da i ovaj projekat koji smo počeli oko Glumačkog trga, da ćemo naći neko mesto iza njega. Prerano je otišao, ja mislim da potpuno zaslužuje da i on postane deo tih velikana koji su ovde pored pozorišta.